obraćam se ovim putem sa jednim važnim saopštenjem. Nažalost, suočavamo se sa velikim poteškoćama u radu akcije Check the Handicap, tako što, ako ste možda i primetili da smo poslednje dve godine manje dodelili ortopedskih pomagala, jeste, u pravu ste, to je zato što je na globalnom nivou smanjena cena otpadne plastike i samim tim kilogram ovih štepova i dalje koštaju 30 dinara po kilogramu, ali su troškovi znatno uvećeni i oni se svakodnevno uvećavaju i nama to otežava rad. I pored svih napora, mi vredno radimo i skupljamo ove čepove i jednostavno svaki dan pokušavamo da ispoštujemo sve vas koji odvajate svoje slobodno vrijeme i dobru volju da pomognete da ova akcija opstane. Međutim, sada nam je vaša pomoć više nego ikada potrebnija da opstanemo u ovoj akciji. Molimo vas, ukoliko vam mogućnosti dozvoljavaju i koliko vam dozvoljavaju, pomozite nam više nego ikad do sada, tako što posjetite naš sajt i preko QR koda nam pomozite da opstanemo. Molim vas, još jedan put, podržite nas u ovoj akciji da opstanemo i da na taj način svim zajedničkim snagama pomognemo osobama sa invaliditetom i da zajedničkim snagama očuvamo životnu sredinu.